Pošto je večera zaista zablistao Čuro sa ovaj... Možemo da se malo podsjetimo samo nekih od njegovih uloga, pošto igra u svim serijama koje postoje. I filmovima najpopularniji, normalno. Nešto smo izvukli malo da ovaj, čisto podsjetimo gledalce gde se sve pravio. I Stelo Zvezda, Crvenog meseca. Because she's a gorgeous, you know. If she were in America, she would be a movie star, really. It was really nice to meet you. Let's go, John. Okay. Have a nice day. Bye, Neda. Bye. Sada čekaj, da vidimo što je, da pogledam. Polako, ne dernjaj se. Dani, da vidimo. Boli li te ovo? Boli, boli. Boli? Čekaj, baš ovako. Boli, boli. Ja bih rekao da je ovo jedna mala torzica s glave. Sve. Torzica, nema našu. Da ga nađem. Ne brini se, naći on tebe. Ne brini ništa. Sad ću ja njega da gepekuje, da mu malo vratim kilometražu i da ga vodim u dom za vešanje. Pa kuj ga. Šta pičeš, bre, budalo, kakav dom? I? Šta je saznao? No, ništa posebno, sve je još fresko. Pa dvojica na betonu, ministarstvo privrede, finansije, tender i ovo ono, pošli na ručak. Ovi došli iz Resavske, izrokali ih tu na motoru, otišli ka Slavi. To je sve. Pičku materinu. Samo mi još ovo trebamo vijem. Šta ja da radim, šef? Iđu kola, moram da telefoniram. Okej. Brate, stvarno, kakav glumac, e. Sada mi reci, samo, kratko, pred EPP, ko je bolji glumac, Andrija Milošević ili ti? Uf. Ja. Okej, idemo na EPP, apsolutno se slažem. I EPP, pa nastavljamo. Ajde sad iskoristi priliku, da, pošto polako ćemo, aj kao da privodimo kraj, jer verovali, 20 do 1. E, samo još da ponovimo za Republiku Srpsku, šta si mi rekao? 14.15. Za MTL mrežu, Republika Srpska, poziv na 14.15. A u Srbiji 797-30-30. Molim vas da 7 dana skupimo sve pare. Šta je ostalo? Da, e, vidjet ćemo malo, imamo i odbojke nekih, ono kao, isečaka šta si radio, čuda čini. Ajde, palite nam monitor da vidimo malo, da se podsjetimo tih nekih momenata. Što imamo, pa da to ispucamo sve. Slavi, e, prvog svijeta, što bi rekao. Da vidimo malo kako bata smeče. Viš, ovaj čovjek sedi s nama. Gle koliko skoči sunce, te krvo. Jeli 3.50 skočeno da zunimo? Kako možeš to tako? To mi nikad neće biti jasno. Pa, treniraš. Da treniraš. Ja sam mislio posle Miljkovića da neće imati korektora kao što si ti. Ne. Kao što je Miljković. Ali si ti, brate, počeo da ubijaš. Moj Zakir, pogledaj ti ovo. Bije ko sve ti bije. Koliko skočiš? Pa, 3. Ko ti ovaj drug? Ne, mreža 3. Ne, mreža 2.43. 3.58 je Miljković, to si ti malo tu negdje. Sam, da. Koliko malo 26? Sam konfliktan. Koliko si ti? 190? Ja sam 2 metara, tačno. Ovdje nisam... Ovdje nisam još bio. Ovdje nisam 2 metara. Ovdje sam 1 metara 90 ovdje. Bio jedan reditelj koji govorio, ja sam bio 1.96 m, pa se posle ovdje se smanjio na 192. Čekaj, je li Bato, imao kad gledaš ovo, je li ima neki da ti najdraži moment, nešto, ono što pamtiš? Ne, najdraži moment mi je bio sigurno osvajanje Evropskog prvenstva. Ovo sad što je bilo prošle godine. Kad smo se vidjeli mi, posle toga je zaista nešto o čemu sam sanjao, jer generalno bili smo možda neka 5-6 reprezentacija pre samog takmičenja. Poljaci su bili ekstremni favoriti, ne znam, Rusi, Italijani, Francuzi. I da pobediš Francuze, posle 7-8 godina da ih nikad nismo pobedili, bukvalno nikad, da ih pobediš u sred Pariza, da napraviš rezultat koji nije bio očekivan, jer mnogo lepše kad nešto ne očekuješ. I na kraju vidjeti tu reakciju publike u Srbiji je mnogo lepa stvar, jer odbojka je bila u nekom drugom planu. I zaista vidjeti da i odbojku ljudi prate u Srbiji, to je na nama i sada pokušamo da budemo što bolje, da bi ljudi pratili što više naš sport. Bravo, bravo. A ti sa Peruđom, je li imaš tu nešto što još želiš da osvojiš? Da, ja sam 7 godina u Peruđi, sad ću, produzio sam ugovor na još 2 godine, volio bih da osvojim Ligu šampiona. Igrali smo finale Lige šampiona, bili smo jednom treći, eto, to je nešto mi fali. Kad bi to osvojio, onda idemo u Crnu Goru, da uživamo nas dvojica na plaži negdje. Nadu Bojanu, sa štitnicima. Sa štitnicima. Kad otvore granice, ali u Hercegnovi. Dobar, e, ovaj, Ana, koji ti challenge radiš na YouTube? Nisi bombone donela? Nisam, pa stali smo na 3 pumpe i nisu bili te čabi bari. Pa kad u posljednjem trenutku ti... Slažem se, ja uvek sve radim u posljednjem trenutku, ali da, nisu bile te... A koji su te fore, ono kao da staviš to više bombona u usta? I da kažeš jednu reč i zapravo da uzmeš tipa jednu bombonu, pa onda ide krug, pa drugu bombonu i kao kome ispadne, taj izgubio. Stavi ove, da probaš. I uredi bože, veruj mi. Ovo se izgleda, podavi, to su one mekane bombone, tako zvane. Da. Čabi bani. E, tako nešto. Kao neki marshmallow, neka fora. E, pa. Da. Dobro, mi smo ljudi najavili Crveni mesec koji ćete gledati u narednom periodu. Ivana, mimo ove serije i gde si maksimalno angažovan, ali ti uopšte imaš vremena za nešto?
neko pozorište, neki solo projekat. I meni je mnogo krivo, ja Ivanu molim već dugo da izvede jedan trik, pošto je Ivana je mađioničar i to ozbiljan mađioničar. Znači, to ljudi ne znam da li znate. Ti ne svataš kakav ti šlagvort daješ mom ocu, koji pričali smo pre možda 10 dana, kako moraš da napraviš jednu tačku od 7 minuta, da se vrate ljudi, pošto sam ja ono, bila takmičar, bila sam druga na Balkanu i time sam se stvarno bavila. U magiji. U mađioničarstvu, da bome. I kaže, moraš da napraviš jednu, da to bude, da možeš kad te pozovu, da pokažeš. Pa, i jednu iluziju je rekao, tata, dej, na sve ovo još i to. Pošto se jedna mađioničarska tačka od 7 minuta sprema otprilike 1-2-3 meseca. Pa dobro, možete ide oko 2 minuta za nas. Tako je. Mi, ja ti sve reka, ne mogu da radim, Bože, sad sam možda pljunuo, izvinjam se. Ne mogu ja sad da radim trik, ne može to dobro da se snimi na TV-u. Je, istina, ne može se slika. Ozbiljno ti kažem, ne može se slika. Dobro, šta ćemo sad? Tako, molim te recimo. Šta je tu je? Idemo dalje. To je magija. Dobro, znači ništa da vidimo neki tvoj trik. Ništa, ja ti pokažem za tvoju dušu i ti prepričavaš. Ok, ja ću pričati. Tutorial na YouTube. Eto ti ludio. A ovaj, pa jel stižeš nešto da radiš? Uradit ćemo kolab nas dve. Da. Kolaboraciju jednu, da. A ne, ovo ste biti pozorište, nešto solo, nemam pojma. Ne, pa imam jaku želju da ponovo... Pozorište. Da, zaigram u pozorištu. A Čurović i ja se, boga mi, već jedno dobrih 4-5 meseci dogovaramo da čim budemo, istina, uhvatili je, recimo, 2 meseca da spremimo jednu predstavu, nas dvoje, troje, i da počnemo da gostujemo... Teatar na brdu, kod Andrije. Naprimjer, da počnemo kod Andrije. Kako svi Crnogorci držite, je nevjerovatno. Znači, stvarno. Ali dobro, okej. To mi je negdje ono želja, a snimanje tu je i radujem se novom snimanju, svakako. Dobro. Lepo bi bilo da te poseti ekipa to na Hvaru, baš lepo. Lepo ste lokaciju izabrali za nastavak serije. Skromno. Da, vrlo skromno, ali lepo, vjerojatno će to biti zaista živopisno. Čuro, da li da te pitam da ti uopšte imaš vremena za privatan život, pored svih uloga u kojima si, da li ćeš nas nečim novim iznenaditi? Pa, za privatan život ono što imam je vrijeme za moju ćerku, to je sve. Trudim se da je svaki dan vidim i kad ne vidimo da sam tužan, a kao danas ili juče, ali ona to razumije. Za privatan život nemam vremena uopšte nikakvog, nikome ne razumije, ali šta ja mogu, kome razumije me. Plus ovo, na sve ovo je boks, komentarisanje boksa na Areni Sport. Šta ti ne stvari želim, Rilika, je komentarisanje boksa? Šta je nešto što bi voleo da uradiš? Da te prebije, daža. Da te ubije. Pa ne ostane, meni je stručni konsultant, naš jedini bokser koji je završio 2 fakulteta, Mujo Bajrović, moj veliki prijatelj, jedan od ponajboljih, moj drugova. I ne ostane mi želja da nekad budem u Americi ili u Engleskoj ili na tim velikim mečima, sad su u Jedi, mečevi, da budem pored ringa, uvijek prenosim iz studija i onda kao Milorad Đurković koji me naučio komentaru kad sam počeo, kad ga nisu poslali na jedno 17. svjetsko prvenstvo u futbalu, nego je ostao u studiju, rekao je, ha, evo, završi se svjetsko prvenstvo, a ja ostadoh u studiju. Tako da, želje mi je da odem negdje da komentarišem kao čovjek, makar ovo 11. jula, Tyson, Holyfield, borba 3, bit će u Jedi. To su nekakvi vrhunski dometi u mom poslu, u mom hobiju i poslu koji zaista najviše volim od svih posla koje sam radio i glume i svega drugoga. Komentarisanje boksa je za mene nešto najveće, jer to je najveći sport svih vremena. Muhamed Ali je broj 1. Pa nema niko veći od njega. Jednostavno je to čovjek koji je pomirio sve granice i dozvoli mi 20 sekundi da kažem nešto. To je čovjek koji je uspio, recimo 69. Amerikanci nisu glasali na izborima crnci, a 72. jesu, odnosno 68. nisu, 72. jesu. Čovjek koji je izjavio ono čuveno da neće da ratuje zato što su bijelci krenuli da ubijaju žute ljude, a prethodno su iz kase pili crvene, a koriste crne da ubijaju one žute. To je jedan od najvećih sportista svih vremena i čovjek koji je pobjedio američki sistem. Ti kad probaš da pobjediš bilo koji sistem, bilo gdje na svijetu, ti si jednostavno meta za odstrel. A on je pobjedio američki sistem i dogmu. I svjetski sistem i dogmu. I mislim, ne samo što je to dao, dao je sve što je mogao i zaista u svakom meču i u cijelom životu išao je u boksu, a on to zna kao sportista, išao je do otkaza. A u boksu kad ideš do otkaza, znači ideš do kraja svega. To je kao kad ideš u ljubavi nekoj najvećoj, do otkaza, pa probaš i daješ ono što nemaš. A on je dao i ono što nema. Svaka čast, jako lepo, Boga mi. Mićo, šta tebe da pitam?
Šta ćemo sledeće? Da li je to DJing? Dobro, ova uloga ide Jugoslovenka. Nastavlja se, a mimo svega toga? Pa eto, da, to puštanje muzike i to... A gdje puštaš? Koju muziku puštaš? Nisi te pitan pošto se umešao Čuro? Ne, ne, nema veze. Ja potpuno razumijem i uvek volim da slušam Čurovića, zato što to su uvek neka predivna iskustva i priča koja on ima da podeli s nama. A što se tiče muzike, pa puštam raznu neku muziku od diska do neke afričke, brazilske muzike, tako... eksperimentišem sa žanrovima i ono, to me vodi negde sad, ne znam dok ću stići, ali za sad je sve ono, sve je okej za sad. Dobro. Lep jedan hobi. Anči, ja sam rekao, pričat ćemo o ovom projektu čim dobijem zeleno svetlo da mogu da pričam. A do tad šta možemo od tebe čuti, neku novu pesmu? Pa možda, već sam krenula u studio, mislim još ništa nije stvoreno da kažem, ali hoću da što pre, zato što sam imala razmak od godinu dana kada sam izbacila poslednju pesmu, znači posle godinu dana sam izbacila sad ovu novu, tako da neću više praviti te greške nego na svaka tri meseca da izbacim. Otprilike, ali mislim da tebe muzika sve više privlači kao poziv baš. Da, da. Znači u tom ćeš smeru ići. Tako je. E, dobro. Nina, šta tebe da očekujemo? To je profesor, znači, srpske književnosti i jezika. Ona je predavala dikciju. Predavala, da, i bila si profesor na akademiji. Vodi računa, kako se izražava. Pa ja se ne izražavam sigurno dobro, jer ja nikad nisam mogao da prihvatim promenu radijatora u radijator. Ja lično. Tako je. I ja ne znam kako to može. Pa to je po standardu, ali ja nisam za taj standard koji se nameće, a koji nije prihvaćen u narodu. To definitivno nije prihvaćeno u narodu, samo što bi se reklo struka, ta čuvena reč struka. I meni je to isto, slažem se, bez veze. Ja, za razliku od Čurovića, privatni život imam, to moram da kažem. Zato što mi je to važno. Imam jednog divnog čoveka pored sebe koji me voli i podržava. Dare care. Predivno. A pored tog privatnog života ću snimati nastavak serije. Tome se radujem. Ja neću s njima ići na Hvar. Nažalost, iako me moja čerka pozvala da joj dođem u apartman. Ja ću im se pridružiti kad se vrate u Beograd. Čekamo da vidimo šta će da bude sa pozorištem. Ukoliko bude sve kako treba, zovem vas da gledate Žensko srce u šinjelu u Slavija teatru o ženama iz Prvog svetskog rata. Ja igram Milunku Savić, mogu i to. Tako da, ne samo dame. Tako da, eto, bit će svega. Samo da se sad ovo sve nekako stabilizuje i da ove mere... Da, bit ćemo vrlo... Mogu li ja samo da kažem nešto što... Počastovani, pozovi nas na tu predstavu, izvoli. Htjela sam, pošto si mi pitao za privatan život. Moj privatan život se svodi na... Mislim, okej, snimanje što je poslovno, a na privatan mi se svodi na bebu, bratovu bebu, koja je napunila godinu dana i to je moj privatan život. A dobro, a momak neki? Dakle, beba, pozdravljam mi. Momak neki... Beba mu je nadimak. Beba mu je nadimak. Tako je, beba. Da, dobro, ok, pozdravimo bebu. Mislim, od tvojeg brata deta. Tako je. Dobro, neću ništa kad bude bilo vreme, ti ćeš reći. Ja ću ti se oglasiti, naravno, uvek. Hvala lepo. Bato, evo, ti si svašta rekao večeras. I evo, dok, znači, devojke, Bata je zauzet i nastavite da mu pišete na Instagram koju opremu nosi, gde je kupio patike, lep mu je džemper i mladi oko sporta. I broj 50. Ne, ovo je 46. E, Bata, isto vrlo zanimljiva stvar. Bata nosi 46, a kad igra 49. Možeš samo malo još to da mi pojasniš. Da, malo pre smo pričali, jer nosim uloške neke posebne koje su visoki i onako, ne znam, popune patiku. Tako da to je razlog zato kad igram nosim... Tebi toliko je stopalo, ti možda hodaš povod. Ne, delo je kao da je preveliko, ali ovo nije, ovo je 46 broj. Mislim, to je malo za odbojkaša i sportista. Gura naprijed. Da, ovako držim prste da bi izgledao bolje. Da. To je kao onaj vic za cigu i za atvor. Ne sam da pričam taj vic. A ovaj za patike. Da, ne sam. Jel te žuljaju? E, delim vam. Čekaj. Šta? Imamo Jovana, Ivana i ja. Miće i ja smo dobili po 50 evra od našeg... Ti samo 50. Pa meni je samo toliko dala od našeg line producera, odnosno Jovane Nikić. Dobili smo zadatak da joj se javimo u to ime Jovana. Zdravo, Jovana. Evo, ja koji sam se najviše sa njom svađao, rekao sam da sam je uvijek zvao dok je bila korona, samo nim kako je. Ona kaže, pa ti me zoveš da me pitaš kako si, a inače si kao arogantan. Pa mene interesuje da preživiš, čovječe, baš me briga za seriju. Da bi nastavili dalje. E, izvini, ovo je stvarno interna šala, ali morali smo. Ljudski, ne. Ja rekao da treba ispričati neki vic, to sam očekivao. Čuro sigurno zna neki dobar vic, ja ću ispričati glup, ja sam obećao. Zove čovek salon nameštaja Dalmatinac. Kaže, dobar dan, to je salon nameštaja Dalmatinac. Kaže, da, treba mi 101.
Jasno. Stvarno se vidi da se družio sa mojim ponajboljim prijateljima Andrijom Miloševićem. Pa dobro, mi to su ti neki ici što su nama smiješni. Dobro, šta? E, imaš ti neki? Imaš šta od Andrije? Imam Andrin, onaj. Aj, molim ti. Pa bio je stvarno kod svoje babe i onda je rekao, kažem baba, daj mi Andrija neku tabletu. Bolana, kaže Andrija, pa ima baba 20 komada, koju ćeš? Daj mi neku, pušti će me nešto. Top, dobar vic, dobar. Radimo njegov. Da, stiglo je, rekao sam od Vajkikija, online, lcw.com. Svakog od vas po jedan poklon. Imam još jednu kutiju, pa izvolite. Opa, to je muška košulja, evo. Miđo, evo ti, muška košulja. Koji mu je broj? E, ovdje ne znam šta je muško, šta je žensko. Imam još tri u drugoj kutiji za vas. Ovo za tebe, a? XL, pa može. Šta, ispala košulja. Dobro, znači sad smo podelili. Nije ti loša, učuvam. E, soker, voucher za svakog od vas. Ja nisam se kladim. Dobro, ti možeš nekome da daš. Naravno. Pa dobro, podelit ćete. Black glas, ovo je Ivana, to je ovo što si tražila za auto, za tamljivanje stakala. Šta ti je to? Svako će dobiti ovo, ja dajem po jednu kao pokaznu. E, Pink Taxi 25 godina s vama, dobro poznati broj. Imate dve besplatne vožnje u Beogradu. Hvala. Svako od vas da daje malo bordonine. Naravno. Čekaj. Evo. Čuro, afrička šljiva u kapima. Da, puno se radi, čovjek ne stiže. Mislim, to moram. Ja nikad ovo nisam morao koristiti. Do sada još. Da vidim. E, Ivana, metro obuća. Otvori, evo, Tijana je rekla. Ivana kaže se ubaci. Metro obaci. Tako je. Pa koliko ti daješ poklon, čovjek? Svi ćete dobiti, ovo su samo pokazni po jedan, ne vadi po šest. Pa čekaj, kod tebe dolazi ti treba često, zimi za zimsku. Pa naravno, pa to mi ja kažem, ovdje ljudi. Evo, Ivana, može. Može, može, lagano. Daj neke satovi, a te nas volimo satovi. Daj nešto, ubaci. E, ubacit ću satovi. Gde mi je ovo za mršavljanje skini? Šta će nama to? E, ko bude imao problema, već sam rekao, skini Max, skini ovu aplikaciju, skini Max i za 20 dana možete 10 kilograma da izgubite, verovali ne. Ovo je sve što imate unutra, jedan dan zelena, drugi dan crvena. I to jedeš čitav dan. Popiješ ujutru, ja mislim, razmutiš u čaši vode i na aplikaciji imaš sva upusta što se preporučuje da se jede i onda ćete dobiti željene rezultate. Tako je. To je to, ja mislim da ništa nisam preskočio. Češ ti više da mršaš, da bi te razlo zadebljanje. Ja gledam, imam prava da pogledam. Bolnicu sa porodilištem Gea u Novom Sadu. Znači, nova stvar za sve vas koji ste u blizini, naravno i za sve vas je Srbija, ali naravno Vojvodina i okolina, eto tako nešto u Novom Sadu. Znači, ne postoje više tako nešto samo u Beogradu. Ja mislim da je to to i ja mislim da je to to. E, da. Uvijek ima nešto. Ispod. Hvala ti. Hoćeš ti pokojiti moj kasnika? Nekako. Evo, od Informera dodatak, hit, to je sutra u prodaji. Eto, sve vezano za show, biz, estradu. Eto, sve ono što možete da saznate što vas zanima uz Informera dodatak, hit. Sredom, ja mislim, a danas je utorak. To je to sutra, dobro sam rekao. I šta da vam kažem, sve veliko hvala što su bili moji gosti. E, imao sam još ovo od Soker Beta, top su bile kvote. Nisam stigao da pročitam, za sam kraj. Evo ih, samo sekund. Ali super su kvote. Ovako. Kvota da će Ivana magijom pretvoriti goluba u zeca 1,05. Šta to znači? Da su velike šanse. Da su velike šanse. Velike šanse. Goluba u zeca. Jel to može? Moguće, apsolutno. Goluba u zece. Dobro, znači može. Ok. Kvota da će serija Crveni mjesec prevazići Slavu Sulejmana veličanstvenog je 3. Što je sasvim ok, ako nastavite ovako. Idemo, Ana. Kvota da će Ana pristati obuča dres Partizana do kraja emisije. 90. Ali ti nosiš crno. 90, znači male su šanse. Ovo je hokejski dres. Da, ti staviš znači na crvenu zvezdu. Da. Dobro, ok, pa vidi se. 1990. Sad lomite. Ovo sad najteže za tebe, nešto na kontu prošlosti. Kvota da će se Aleksandra Tesijeć pojaviti s Sarom i ovo u jednoj epizodi crvenog meseca 9,7. Zašto da ne? Nemam komentar. Ovo su te čekali. Dobro, i to je to. Nisam htio da Čura upada u ovu priču. Tako je, da ne bude sad tu neki priča. Bokserski, hvala vam. To bi bilo to. Mnogo hvala. Znam točno šta je bila bokserska priča. Šta? Na kotirio bih ga. Ajmo dalje. Ok, samo da čujem koliko smo skupili. 14.000 poruka. 14.000 poruka, treba nam još koliko? Još.
Mnogo. Znači, ljudi, još mnogo poruka nam treba. Večeras smo 14.000, treba nam milion. Ali, da, ali da, samo da, ti je važno... Znači, treba nam milion poruka. Ali važno je samo reći da jedna poruka i nas milion da pošalje stvarno može da promeni život. Znači, tako samo je. Jedna poruka od svakog od nas. Tako je. A to stvarno ne znači nama ništa, a nekome će mnogo, mnogo pomoći. Tako, ajte ljudi da probamo za 7 dana ovo završa. 7, 9, 7, 30, 30. Hvala svima što ste bili. Nas je bilo prijatno večeras. Ovaj, vidimo se nekim drugim povodom, a bit će ih, Boga mi, siguran sam. Laku noć, vidimo se za 7 dana. Hvala.